Poštovani pčelari, dobar dan. Pre nego što krenemo sa lekcijom, želim samo da se pohvalim da sam juče 18. februara naručio i ja jedno društvo pčela. Zamislite, ja sam rešio u 83. godini da krenem ponovo sa pčelom. Ne mogu ja bez pčele, ja volim da ona malo šeta mojim rukama, do duše preko rukavice, ali nema, to nije sporno. Tako da početkom aprila, moj prijatelj će da mi pokloni jedno društvo. Društvo, nije roj u pitanju, nego društvo. Da se ja malo zabavljam sa. Pa ne mogu ja stalno vama da pričam o pčeli, o pčeli, o pčeli, a ja da nemam pčelu, pa to nema šanse, mislim, ja sam takav čovjek. Dragi pčelari, ovi koji su se opredelili da se bave pčelarstvom, prvo što moram da kažem da je to lepa stvar, da je to humana stvar. Danas bi trebali nešto da pričamo. Opis mesta gde će vaš pčelinjak da bude. Čini mi se u onim ranijim lekcijama da sam nešto naglasio da strogo vodite računa gde ćete da stacionirate vaš pčelinjak za početak. Ne možete vi sada odmah da krenete u biznis i da selite vaš pčelinjak. Ne može da bude. Mora da se stiče barem godinu dana jedno zadovoljavajuće znanje što se tiče pčela. Malo morate da vodite računa da taj vaš pčelinjak bude negdje zaklonjen od nekih vetrova. Hoće po neki put da dune takav vetar da može i da obori i sve košnice ako nisu stabilne i tako dalje. Da to mesto nije negde gde je močvarno, gde se zadržava voda, to nije isto dobro. Nije dobro ni za pčelu, a nije dobro ni za sanduke, odnosno za košnice. Brže će da istrule i onda ništa niste napravili. Da nije slučajno blizu, pogotovo fabrika šećera, jer onda tu pčela ima šta da nađe. Da nije pored staje. Ona se kreće negdje oko 5-6 km od košnice, tražeći hranu, može da naiđe na neku staju. Ali ja govorim da nisu u blizini tog vašeg pčelinjaka, da nisu staje. To je opasno zato što ako nema voda na pčelinjaku, ono što smo već govorili u prethodnoj emisiji, odnosno lekciji, hoće pčela da ide i na osoku od životinja, od krava i tako dalje. Bilo bi dobro da nije daleko od vašeg stalnog mesta stanovanja, da možete malte ne, ako je negdje ravničarsko mesto, i biciklom da se ide do tamo, ili motorom, ili bilo šta, kolima na kraju krajeva, to može u svakom slučaju, jer postoji mogućnost, ili postoji potreba kod pčela, da za trenutak odete, morate danas da odete kod nje, i sad da ne bi upalili kola, da idete, trošite gorivo, gore, dole, vi za čas na biciklu ili na motor i za čas stignete tamo i završavate posao i vraćate se. Poseban uslov bi trebao da ima, a to je da je dobra paša u tom delu gde su vaše košnice. Pogledajte malo okolo, ispitajte okolinu.
da imam malo bagrem, da nije baš mnogo pored reka. Ja sam vam rekao u prethodnim lekcijama da pored reka bagrem hoće rano proleće da zamrzne. Smrzne se bagrem i gotovo, od bagremove paše nema ništa. Moj pčelinjak je bio pored reke, pa zato i znam i zato i kažem to. Međutim, u malo brdovitom delu dalje od mog pčelinjaka, bagremu najveće medi i cveta, slomit će se od cveta. A kod mene cvetovi sve se pocrnili i okrenuli glavu na dole. Sve zavisi od koje košnice, odnosno sa kojom košnicom želite da krenete. Jedan moj prijatelj, nažalost, nije sada među živima, on je pčelario sa pološkom. Ali pološka je mogla da se zaključava. Da se zaključa. On je svoje košnice sve zaključao. Zašto je mogao? Zato što je poklopac imao svoje šarke sa prednje strane, pa kad pregleda pčelu, on diže poklopac, završava sa pregledom i katanac od pozadi zaključava. Tako je vreme došlo. Verovatno i po novinama vidite, i na društvenim mrežama ceo pčelinjak je odneo. Ili samo deo, ili neka košnica i tako dalje. Napravite tako, ako je vaš pčelinjak stacionarni, napravite tako da može košnica da se zašrafi za postolje. Malo teže će neko da dođe da vam ukradne košnicu ako ne može da je podigne i da je ponese. To je strašno nešto kod nas. Da li će ikada da se to iskoreni, ja to ne znam. Dalje, što je dosta važno, bilo bi dobro da je vaš pčelinjak u blizini neke pojate nekog vašeg prijatelja. Pa ćete vi njega da zamolite da neke stvari, da ne bi vi ostavili na pčelinjaku, da neke stvari, jedno ćoše tamo kod te pojate, da vi stacionirate, odnosno da vam uvijek tu bude pri ruci. Nikad se ne zna koja stvar vam može bude potrebna na pčelinjaku, a ne možete vi, dođete motorom i sada da ponesete, šta ja znam, neki nastavak ili alat sa priborom i tako dalje. Znači, bilo bi dobro. Ako nemate vi, odnosno ako vaš pčelinjak nije kod vaše vikendice. Ako je kod vaše vikendice, onda vi ste bogovi. Vi ste bogovi. Šta da vam kažem drugo? Ja ću da vam sada u ovom video prilogu što sledi, ja ću da vam pokažem tamo gde sam ja planirao moj pčelinjak da bude. Nemojte da gledate na ovo što je to trava neka suva, pitaj Boga, to je snimljeno u zimskom mjesecu. Ali vidjet ćete kad budem ja otvorio moj pčelinjak, a pčelinjak će da bude na jednom velikom glasu, da znate, imam veliku ideju. Kao i za ovo društvo, već mi se stvorila ideja kako ja da to društvo, jedno društvo bude sa pčelarem od 83 godine, a da ima publicitet u našoj zemlji na sve strane. A meni je cilj, ne samo publicitet moj, nije bitan moj publicitet, ja ga imam dosta. Ja sam i za moj rad dobio i orden rada i tako dalje, i to sada nije bitno.
bitno je mi je da mlade pčelare animiram i da krenu sa pčelarenjem. Samo to, ništa mi nije drugo bitno. Prema tome, dragi pčelari, evo, mislim da sam dosta i možda ćemo još nešto ponoviti u daljim lekcijama što se tiče stacioni, odnosno što se tiče opis mjesta gdje će vaš pčelinjak da bude, morat ćemo da pričamo, jel? Morate da ga održavate, da bude čisto, da bude pokošena trava, da, ama kad dođete na pčelinjak, da uživate u to. Ništa drugo. Na ovom potezu sam vas doveo, evo, video snimkom, da vam pokažem otprilike gdje ću da oformim jedan pčelinjak. Pčelinjak planiram, evo vidite, sad ću ja da malo zoomiram. Evo tu kod tog stuba dole. Evo u tom delu. Ovdje na gore, kao što sam rekao, to je leska koja odlično rađa. Naime, dobio sam jednu ideju da oformim jedan novi pčelinjak posebne vrste, a o tome će biti, evo to je moja vikendica, evo to je to. I sad to toliko nije bitno, ovo će da mi bude tu kao mala pčelarska soba jedna, tu je jedna samo prostorija. Poslije ćemo u toku dana da otvorimo. Idemo dalje u onom delu. Idemo u onom delu gdje treba da bude pčelinjak. To nama je danas najvažnije, posebno sunčano vrijeme uz mali jedan vetrić. Eto, kao što vidite, ovo kao šiblje, to nije obično šiblje. To je, da kažemo da je godži, to je to tibetansko voće, međutim ja mislim da je to neka prevara, da to niti rađa, niti ništa, ali o tom potom, o tome nije sada reč. Pa eto, koliko ja vidim, ali mogu da vam kažem još nešto. Kada sam počeo pčelarstvo, moje košnice su bile, evo, od ovog žbuna, taj žbun bio iza njih, znači odavde, od tog žbuna tamo, pa onda sve do ove ograde, evo, to je ta ograda gdje je žica, evo ga stup tamo, na ovom bagremu, tu mi je bila, evo čak mogu da vam pokažem, sad sam vidio to, da vam pokažem, evo je, posuda od plastične mase u kojoj sam imao vodu za pčele, pa je tu bilo još kočića puno, pa onda daščica i tako dalje, tako dalje. A zašto sam ja odredio da mi bude pčelinjak ovdje? Pa zato što ovdje je veoma dobro zaklonjen prostor od bočnih vetrova. Znači, u pitanju su vetrovi u zimskom periodu. U gornjem delu, iznad ove leske, tamo duva vetar, za razliku od ovog mjesta gdje uopšte ne duva vetar. Gdje se sada ja nalazim, to je tu kod ovog stuba, i na dole, bit će postavljene tri platforme, tri nosača košnice sa po dve
sa po dva sanduka. Neću sada da odam neku tajnu, imat ćemo vremena kad ću ja to da vam kažem kad budem to uselio. Jedan poseban pčelinjak, bit će to interesantno. Primetio sam, evo možda vidite i vi ove žice ovde, u našem kraju ima srne, da kažemo domaće, divlje životinje, pa sam nekoliko puta sam ja morao ovu žicu da nastavim, jer je bila iskidana, pa ja pretpostavljam, evo vidite ovde baš, ako se može vidjeti, evo, pa pretpostavljam da je tu njihov prolaz. Ali ja ću da pokušam da to zaštitim bodljikavom žicom ovde, baš ovaj deo, a i neću baš da ove košnice postavim tu, nego znači od ovog stuba na dole, na dole. U ovom delu ove moje njive, gde imam 30 ara, ima dosta bagrema, i to evo ovde, dobro, sad se ne vidi, sada je zimsko vreme, još to nije prolistalo, ali u gornjem delu, znači iznad ovih, ove šume, u gornjem delu ima 50% bagrem, 50% lipa. Kada to procveta, to je jedna posebna milina i užitak. Ima i poljskog cveća, ima i svega. Ja se nadam da ću na ovom delu da bacim nešto i facelije. Međutim, najveći mi je problem taj što ima dosta, kao što vidite, evo sada ovo što prikazujem, dosta pirevine. Ja mislim da je to neuništiva trava. Jedna prava katastrofa za svakog koji se bavi poljoprivredom. Planiram da sa pčelama budem stalno i da ove godine da im poklanjam malo više pažnje. Šta je još vrlo bitno? Vidite, sa druge strane, od tog mog pčelinjaka dole u podnožju je reka. Vidite, ako dođe do toga da slučajno ne stane voda u pojilicama, a imaću i to, onda reka je tu, neće da bude problema. Evo, ovo ispred mene je dren. Ima šta, ima dobra paša u ovom delu. Dobra je paša, ali prošla godina je bila izuzetno loša, kišovita. Bagrem je dobro cvetao, ali šta vredi kad je kiša za svo vreme padala i